Danas se nalazimo u muzeju Ponešavlje u Pirotu. Povod je snimanje mog novog spota i snimljene numere u saradnji sa harmonikašem našim poznatim Vladom Veselinovićem. Do ideje je došlo tako što sam ja imao želju da svoj instrument koji sviram, a to je bubanj ili goč, u narodu više poznati, koji sviram u trubačkom orkestru, da nešto više od toga napravim, a to je da spojim dva instrumenta koji do sada nisu spojeni, a to je harmonika i moj instrument. Pozvao sam Vladu i rekao mu svoju ideju, on je to prihvatio odmah i rekao je da je to i za njega izazov i da želi da probamo da napravimo tu numeru i da vidimo da li će to ići. Videli smo se, popričali, došli smo na ideju da to bude jedna živa numera, da ne bude samo sa ovog područja, nego da to obuhvata ceo jug, što i jeste. Kad čujete numeru, vidjet ćete o čemu pričam. To je živa numera sa celog juga, predstavljen je ceo jug, da tako kažem. Snimali smo u studiju kod Vlade Veselinovića, Maestro studio, ovde u Pirotu. Kasnije smo došli na ideju da je dobro da snimimo i spot. Danas su tu sa nama Kud Dukat iz Pirota, koji nam je mnogo pomogao i osmislio koreografiju za našu numeru koju će igrati u spotu. Tu je i ekipa Perun koja snima naš spot, produkcija Perun iz Pirota. Želim da se zahvalim puno muzeju Ponišavlje i Spirota, direktoru i svim saradnicima koji su danas tu sa nama. Dalju saradnju sa Vladom Veselinovićem planiramo. Vidjet ćemo skorije. Trebalo bi da bude naš nastup upravo na gostovanju, obeležavanju godišnjice Dukata Kuda i Spirota.